godišnja konferencija mesnih zajednica, rekao ste da je to od prošle godine krenulo kao praksa, pa da najavimo konkretno šta će se ovog puta dešavati. Ovoga puta, dakle, prošle godine prvi put smo, došli na ideju da na takav način na jedno mesto organizujemo skup svih predsednika mesnih zajednica, predstavnika gradske uprave, gradskog rukovodstva, direktore javnih preduzeća i ustanova, da svi na jednom mestu kažemo ono što imamo da kažemo za tekuću i prethodnu godinu i ono što planiramo u narednom periodu. Videli smo da je to uspelo, da je bilo puno ljudi, dobra posećenost, da su uvođeni kvalitetni razgovori. Kad kažem razgovori kvalitetni, mislim i na dobre predloge, sugestije, ali i kritike, što sve vredi. Tako ćemo na isti način pripremiti i realizovati skup koji je najavljen za subotu 14. oktobra u Temskoj. Ovoga puta pozivam sve predsednike mesnih zajednica da dođu u Temsku, koji će početi u 12 sati, a u 10 sati je autobus ispred zgrade gradske uprave za one koji ne mogu da dođu sopstvenim prevozom ili da se organizuju na drugi način. Tako da ćemo i to organizovati što tiče prevoza i potom voditi u Temskoj sve one razgovore koje smo naravno imali prošle godine u Krupcu, a ove godine u Temskoj. Očekujemo dobar odziv i očekujemo da oni budu spremni da svi kažu ono što misle i kako i na koji način realizovati neke stvari. Uvek ćemo i nešto novo, tako da su to prakse koje treba, preporučujemo da se to svuda radi. Ne znam da li se radi po Srbiji, ali eto, kod nas smo krenuli. Koliko ima mesnih zajednica na teritoriji opštine Pirot, grada Pirot? 89 ukupno, od toga su 18 u gradu. Ali nama su najbitnije mesne zajednice ove rubnim naseljima, gde zaista ima specifičnih problema u odnosu na centar grada, kao i sve druge seoske mesne zajednice, ali toliko ih ima i očekujemo dobar odziv. Prošle godine je možda bilo blizu 70, možda 65 mesnih zajednica. Neki iz opravdanih razloga nisu mogli da dođu, to su udaljena mesta, stariji ljudi ne mogu da stignu, nemaju načina da dođu ili su neki bili odsutni, ali kažem, jako smo zadovoljni posećenošću tom skupu i sad očekujemo da to bude na isti način realizovano. Da podsjetimo samo koliko je bilo ove godine izdvojeno za potrebne zajednice iz budžeta opštine i šta su planovi? 10 miliona dinara je u ovoj godini, nešto smo i povećavali tokom godine, ali mislim da smo negde oko 11 miliona nakon početnih 10, možda smo umeđu vremenu rebalansom negde oko 11 miliona, jer smo ubacili još neke stavke da se uradi. A za narednu godinu ćemo isto planirati tu negde oko 10, ali gledat ćemo da ubacimo još neke stvari u skladu sa zakonom, da vidimo da proširimo nadležnosti mesnih zajednica, da oni mogu da planiraju i nekategorisane puteve i svoje kanale manjih razmera na teritoriji svoje mesne zajednice, malo da proširimo te aktivnosti, iako treba da tražimo i više sredstava da bi se to realizovalo. S obzirom na iskustvo od prethodne godine, vi ste stalno u kontaktu sa predstavnicima mesnih zajednica, koji su problemi koji najviše muče, ajde da vidimo ove prvo seoske, ali one malo veće seoske mesne zajednice, pa i one sa manjim brojem stanovnika? Najčešći problemi su putevi. Dakle, svuda gde se javljaju, jer oni dostavljaju svoje planove do kraja avgusta za narednu godinu, svuda i uglavnom su putevi, potom atarski putevi, sokaci po selima i naseljima, to su oni najveći problemi koji postoje. I uvek se tome pridaje najveća pažnja, tako da tu uvek, kao i svake godine, moramo da povedemo više računa o tome i da se planiraju sredstva za realizaciju infrastrukture. Naravno, to radi gradska uprava i to je na nivou grada uz pomoć realizacije projekata, ali mi razgovaramo sa predsednicima mesnih zajednica, pa ne radimo samo na realizaciji onih 10 miliona, nego
smo na neki način spona sa drugim organima lokalne samouprave oko realizacije nekih projekata koji nisu u našoj nadležnosti, ali jesu neophodni za potrebe stanovništva. Negde treba preuzeti vodovodnu mrežu od strane javnog preduzeća vodovod i kanalizacije i oni rade po svom uređenom i utvrđenom planu, tako da će u narednom periodu očekujemo, mislim, još jedno tri sela da će biti u sistemu vodovodne mreže javnog preduzeća vodovod i kanalizacija i tako ćemo verovatno stići da ogroman broj stanovnika grada Pirota, kad kažemo grad Pirota, mislimo samo na grad nivo, mislimo na celokupnu teritoriju lokalne samouprave, da će biti obuhvaćeno na takav način snabdevanja vodom. Ovaj Temsko je uvek dobar domaćin, nadam se da će i ove godine to biti. Pa Temsko ima nekoliko dobrih manifestacija i oni su već znaju kako treba organizovati takve skupove. I mi već razmišljamo i koje druge mesne zajednice u narednom periodu bi mogli da budu domaćini koji već imaju dobre prostorije i dobre uslove za rad. Naprimjer, selo Izvor ima dobru prostoriju. Mislim da i Veliko selo već ima uređenu prostoriju koja bi mogla da okupi toliko meštana. Vidjet ćemo da li negde može u gradu ili oko grada neka bliže ovde da se organizuje. Znam da po nekim selima imaju bolje prostorije, ali to je daleko, koja su u planini, vrlo teško je stići dotle. Da. I zato treba organizovati negde ovde u Pirotskoj kotlini, koliko je moguće. Da bude pristupačni. Bliže, da, pristupačni svima.